Ljudi, nalazim se u YMCA-u, u ovom hotelu, kako želite da ga zovete, u Njujorku u kome odsedamo. I danas nisam stigao da snimam previše, pa želim samo ovako da vam ispričam šta je danas bilo. Bukvalno smo trčali sa sesije na sesiju, s jednog kraja Manhattana na drugi, da bi sve stigli danas. Baš su ga napakovali, full. Pa ovako da vam ispričam šta je bilo. Znači, prva stvar koju smo danas radili jeste da smo išli u srpski konzulat, da se upoznamo u suštini ljudima s ovde, da vidim šta je to Bold Fellowship, da im pokažemo ko smo mi. I neka stvar koju su oni rekli je bila da vole kada im se neko javi, znači bez obzira da dolazi na Bold program ili samo na studije u Ameriku, vole da im pošalje jedan mail, samo kaže ej, ćao, ja sam studiram ovo, došao sam u Ameriku na studije, bla bla bla. Evo i ako treba nešto, takođe možete njima da pišete kao da li bi mogli da me povežete s ovom osobom i nešto slično. Oni, mislim, politika. Nemaju previše šta da rade, tako da, eto, jedna ideja za vas. Posle toga smo išli opet Viver koji obožavam na još 2 sesije i upoznali smo se sa 2 neverovatna preduzetnika u suštini koji su naši ljudi. Pričali smo s njima na engleskom zato što su od malena ovde u Njujorku. Pokazat ću vam jednog i drugog. Šta smo od njih naučili? Znači, samo što su nam ispričali neke njihove savete kroz karijeru koje su naučili, što je zapravo bilo ultra korisno. Ali da vam ne prepričavam sad to, nešto glavno što smo izvukli jeste da jako puno ljudi misli da je networking samo kako će se vam pokazati na tom nekom događaju. A želim da vam samo u suštini sad i tema ovog videa jeste networking i kako da izvučete najviše iz networkinga i nije tako što ćete samo naučiti napamet ko će biti na tom eventu i ciljano čim uđete u prostoriju otići do te osobe, izreklamovati vaš elevator pitch i imati neki ask na kraju. To nije možda najbolji način za networkovanje. Znači, jeste jedan deo dobar bio, znači to unapred priprema, da vidite ko će prisustvovati tom događaju. Da se upoznate s tim ljudima, da imate neke osnovne teme koje možete da pričate s njima, ali ne tako što ćete biti hladni, nego morate da zapravo date nešto da biste dobili nešto. Tako da o tome razmišljate. Znači, da prvo givujete, pa onda tražite nastav. Kako to da uradite? Znači, na samom događaju isplanirali ste s kim želite da pričate, upoznali ste se malo s istorijom te osobe sa kojom želite da pričate, super. Pričate i s drugim ljudima i kad se ukaže prilika, započnete neku konverzaciju sa tom glavnom osobom koju mislite da vam može biti od koristi, ali tu se ne završava networking. Networking se zapravo nastavlja i kasnije. Ako ste se povezali na LinkedInu, što vam preporučujem da pre bilo kojeg networking eventa skroz sredite LinkedIn i za naredne generacije boldovaca sredite LinkedIn. Imajte bar nekih 100-200 konekcija na LinkedInu, dodajte mene, dodajte Tamaru, prethodne Bold Fellowce, pišite nama za naše iskustva kako nam je bilo slobodno. Mislim, dobit ćete najiskreniji odgovor od nas i neke savete. Znači, sredite LinkedIn i onda posle nekih, recimo, nedelju dana ili par dana, ako ne želite toliko da čekate, nakon samog događaja, pošaljite neki follow-up message. Napišite kako vam je značilo to što ste čuli, ako je bio neki talk, to što ste se upoznali sa tom osobom i tako dalje. I opet isto razmišljajte o tome što možete da givujete, a ne samo da tražite. Ili samo bar dajte kompliment i to je to. I tako u suštini ćete održavati odnose. Reklo nam je ovde, to su baš uspešni ljudi koji naplaćuju, mislim danas taj, na primjer, Siniša što je bio, on naplaćuje svoj sat $500. Znači, $500 mu je satnica. Ludo. Ali mislim, on radi u jednoj top poziciji, bukvalno je senior partner. I on bira da volontira ovde za EGC, da priča sa nama. Ne mora to da radi, ali voli to da radi sve za sebe, što je super. Ali još ponudi onda, primjer i nama je svima ponudio, da ako smo željni da mu pošaljemo poruku kroz nekih mesec dana kako napreduju naši startupi, u kojoj smo fazi, kako mi mislimo da on može da nam pomogne i kaže da to ponudi dosta često na ovako nekim događajima i nijedna osoba mu ne piše neki follow-up message. Znači, dosta njih bude kao hladno ili
nema ništa ni da pita, nema nikakav ask konkretan, ili mu prosto ne napišu nikad nikakvu poruku. Tako da, to sam samo želeo da vam predstavim sa te strane, sa tih događaja, kako je zapravo baš korisno da pošaljete te neki follow-up message i da vidite gde vas to sve može doneti. Da zakažete bar Zoom call ili da postavite neko pitanje koje zapravo imate za razvoj vašeg startupa, mislim da vam to stvarno može puno pomoći. Ok, i poslednja neka velika stvar što smo danas radili jeste da smo otrčali na drugu lokaciju i tamo smo se ponovo susreli sa ovim Serbian Entrepreneurs. Bilo ih je 4, ja mislim. I imali smo neki mini Shark Tank moment gde su se oni poređali za jedan veliki sto i onda smo mi radili 1 minute pitch, kao elevator 1 minute pitch. Oni su to slušali i posle smo išli u krug, svako kod jednog od tih mentora, da dalje s njim uđe u neke, u suštini, da mu postavi neka pitanja koja imamo za razvoj naših startupa i da uđemo u neke detalje pojedinačno. To nismo imali priliku do sada. Znači, većina je bilo, oni predaju nešto, mi slušamo, postavljamo pitanja na osnovu onog što oni predaju, ali nikad do sad nismo imali te one-on-one sesije, tako da je ovo bilo super iskustvo, jako dinamično, kao Filip viče, kao promena, i onda svi idemo okolo, nađe do narednog mentora i tako, tako je bilo stvarno baš cool. Filip se baš potrudio i uspio da napravi odličnu atmosferu, ali da, mislim, te one-on-one sesije da pričamo o našim startupima, našim idejama, a ne njihovim nekim iskustvima i uspesima, je bilo baš jako korisno. I stvarno smo ovde na Bold Fellowshipu ostvarili neverovatne konekcije, tako da radit ćemo i nadam se da ćemo uspeti uspešno da izvedemo ovo što sam vam do sada pričao. Mislim da stvarno ima to neku vrednost veliku i da su ovi ljudi toliko neverovatni da stvarno žele da daju sve od sebe da pomognu svojim ljudima u inostranstvu, tako da, eto, to su neki savjeti za danas, kako je danas prošao dan. Kad god idete u neku drugu državu, pa ne morate ići ni u Ameriku, vidite koji tamo, da li postoji neki startup ekosistem, da li postoji Serbian Entrepreneurs u toj državi, ili bar pišite konzulatu da se najavite, da dolazite i da ih pitate za neki savjet. Samo budite tako što otvoreniji, što proaktivniji i ljudi, mislim, ovde u US-u ultra to cene, ali verujem i u celom svetu. Tako da, eto, toliki jedan kratak pregled današnjeg dana, nadam se da ste uživali. Sutra ću da vam pokažem neke ovde savete i tips and tricks kako da se snađete u YMCA-u kad budete dolazili sledeće godine. Evo, verujem da ćete svi vi da upadnete. I nadam se da uživate ovim videima. Ako imate bilo kakva pitanja, pišite u komentarima i vidimo se sutra. Ćao ljudi!